U emisiji Amidža Show, Dejan je morao da navede šta je najjadnija stvar koju je uradio zbog neke žene. Pa što sam bio možda previše emotivan, to što sam udario glavom mi je bilo izlečenje, ali jadno je bilo što sam sve to doživeo tako. Mislim da je sve moglo biti malo drugačije kada razmišljam sada trezvene glave, ali ko će ludoj glavi u tom trenutku objasniti šta je dobro, a šta nije, da li zaplakati ili ne, proći će, pričao je Dejan. Dejan zatim mora da otkrije koju informaciju o svojoj bivšoj supruzi Dalili Dragojević je prećutao kako je ne bi skroz ukanalio. Koju informaciju sam prećutao? Ma ima koliko hoćeš, neću da kažem jer sam s razlogom prećutao. Nismo više u zadruzi, ali ne znam kada će me put ponovo navesti da opet solim po ljudima. Sve što je trebalo da kažem, rekao sam. Sada kada nisam nervozan i kada me niko ne dira, stvarno nema potrebe da sada tu nešto mlatim i otvaram neke foldere u glavi, ali kada me neko malo čačne, meni već nadolaze misli. Dok nisam u realitiju, dobar sam, rekao je Dejan o sebi.